Ljudi, dosta je. Dosta je. Dosta je bilo ljudi koji šire mržnju prema drugim narodima, dosta je bilo ljudi koji šire neprijateljstva prema svima i svakome, dosta je bilo ljudi koji šire neprijateljstvo unutar javnog mijenja domaćeg, dosta je bilo ružnih reči, nevaspitanosti i svega drugoga, dosta je bilo sličnih lola, namjerno pričam u množini, razumjet ćete zašto, dosta, dosta je bilo ljudi koji preko noći dobijaju diplomice i pojavljuju se ovakvi kakvi su, dosta i toga, dosta je bilo stručnjaka koji vode javna preduzeća sa USB portom, dosta je bilo profesora koji ne mogu da pročitaju jednu stranicu i ne znam koga predstavljaju, dosta je, ali ovakvih mladića nikad dovoljno. Dosta imaš.